I pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Moje ime je Jovana i gledate još jedan od daily vlogova. Uskoro se ovaj daily vlog završava, znači 30 dana će da traje i već je neki 20 i neki dan, pri kraju uglavnom. Danas idemo dublje, opet kod mojih, praznici su šta da kažem, i pravimo vege roštilj. Naravno ovi ne vegani prave svoj roštilj, ali mama i ja pravimo vege roštilj. Lara standardno neće da uđe u kola, eno je češe su u pozadini, sad moram da je ubacim. Idem po kumice sada i idem u dublje. Zašto nećeš da uđeš u kola? Jesi se ti okupala? Vidi kakva si čista. Juče si bila jedna mala svinjica. Ušla tamo u one baruštine, vidi sad kakva je čista. Čisto kuće. Ajde čisto kuće. Ajde idemo. Češ da te ostavim tu? Rotkvice. Sad ćemo da grilujemo šampinjone, pa ćemo da grilujemo tofu sir. Evo ih ovi rožnjići. Mladi luk iz moje bašte. Stigle smo kući, ne znam gdje je Lara, tu je negdje. Lara? Lara? Ona je ušla u kuću. Hajde, šta ti je? Igrala se sa decom tamo ceo dan. Stigle smo kući i vidjeli ste otprilike šta može sve da se griluje. Znači, tikvice, patliđan, tofu. Najvažnije je da ne bude samo povrće, nego da ima i neka mahunarka. Stavili smo i one lepinjice, onako su lepe na onom, kako se zove, na onom roštilju. Sad mama je uzela roštilj, tučani, što je jako dobar materijal. To vam je jedan od najzdravijih materijala, tako da ako možete da nađete i one livene, to je tučani, liveni, tiganji, to je odlična stvar. I takav je ovaj roštilj. Jeste mali i treba više vremena, ali je odličan. Batat smo čak grilovali tamo i ekstra je da vam kažem. Tako da svašta može da se griluje. I tikvice, patliđan, batat. Šta je ono još tamo bilo? Špargla, dobro, šampinjoni standardno. Meni je falila crvena paprika, ali dobro. Stvarno sam se iznenadila za batat. Tanko samo treba se isječe da bi se izgrilovao kako treba, da bi bio mekan. I eto, vidjeli ste, super, salata uz to, malo hleb još isto da bude onako mekan. I odličan vege roštilj. Došli smo kući i ja ću sad da zalijem baštu, posle mi dolazi Dragana. To je treba uskoro da stigne, kasno je već. I ne znam da li ćemo nešto večerati. Možda da, možda ne. Ali hoću da vam pokažem jedan problem u bašti koji imam. A to su puževi. Ovo su tikvice koje sam ja presadila pre neki dan i fali im vode. Zato su ove neke ovako malo klonule, ali one će da se podignu čim sad zalijem. I stoji i ovaj kelj koji sam presadila. Vidite vi koliko je to suvo sve. Sad ću ja to da zalijem. Ali pogledajte, zeleni se, znači raste sve. Evo ovdje hoću da vam pokažem da mi spanać jedu puževi, ali i dalje ima dosta spanaća, tako da, mislim, šta fali ovom spanaću? Ne fali ništa, malo ga puž pojao. Bar znam da je zdrav i da nije prskan. Ali za divno čudo ove godine, baš zato što puževi jedu spanać, gledajte salata, čitava. Bukvalno svake godine u bašti se nešto žrtvuje i nešto strada i svaka godina je drugačija. Prošle godine salate uopšte nije bilo, a evo ove godine vidite kako lepo raste. Ja to tako prihvatam. Ovo je jedna ova rotkvica, jedno rukola. Ovo je rukola i vidite, to su one sitne, onaj buhač što izgrize, ali ovo je jestivo, apsolutno, samo što ne izgleda lepo. Šta sam još htjela ovdje da pokažem? Da sam presadila papriku prije neki dan, ali
Treba da je zalijem, vidite kako je, nešto je mnogo svetla. Nečega je fali, tako da ćemo je zaliti, možda je spržilo ovo sunce. Jer vidite kako je ovdje kruta zemlja, znači bukvalno nema vlage, a ovdje je malčirano, tu je već lepša zemlja. Tako ću ja to sad sve da zalijem ovo. Nije padala kiša i to što je padala malo nije ništa uradila, tako da idem baš dobro da zalijem ove biljke sada. Narode, ja ću sad da napravim odokativno tortilje za večeras. Ide samo brašno, soli sam već stavila. Sad ću da vidim brašna, jedno 300 grama. Ali ovdje neće biti 300, nego... Aj, 250 ćemo staviti. E tako. I sad, ono što ja radim uvek, odokativno sipam vodu. Nije uvek, ali u posljednje vrijeme. I sad mi fali brašno. Jedan savjet, uvijek je bolje kad ovako odokativno pravite, da dodate više vode, jer brašna možete da dodate naknadno, a vodu nikako ne možete. Da vidimo kako peče ovaj novi tigan. Narode, mislim da peče odlično. Dobro veče, javite se da ste stigli kod mene u goste. Dobro večer svima. Evo i Maksim se javlja. U opštinu Bogatić. Mi smo stigli i bit ćemo fini. Bićemo fini, stigao je Žak. Gdje je Žak? Negde. Lara! Joj, vidi, nije, ona leži kod njega. Da. Lopuža. A Žak? Ne znam, izgubili smo Žaka. On ispituje teritoriju. Imamo mnogo hrane koje ne može da stane u ovaj moj mali frižider i potrudit ćemo se da pojedemo. Šta ćemo da jedemo? Humus, salatu, tortilje. Šta mu tu leži? Neki pasulj sa kukuruzom i ne znam, papriku. Dobrim začinima i papriku. Yes. I ovdje ima, da, tofu i svašta nešto. Ludnica, dobro. Baš je ludnica. Imamo neku papriku. Pa to je ono što si pravila juče, bukvalno. Jeste, pa da ne bi propalo. I ovo je od indijskog. Od indijskog, i imamo za kraj tortu. Bravo, da crknem posle. Jeste. A gdje ćemo staviti ovo sve? Bog će ga sve ti znati, valjda će stati. Pa možda će i stati. Da, šta ćemo sa ovim? Dobro, ovo je za Maksima. A šta ćemo za ovo, sa ovim? Pa to može da izdrži do sutra. Roštiljamo danas. Dobro večer, Žakice. Zašto bežite od mene, gospodine? Ej, gdje bežiš? Dođi vam. Dođi, tu je mrak. Dođi. Gdje si ti? Gdje je tvoja drugarica Lara? Gdje je ovdje ona uživa, jeli? Jer ti nisi normalna, Lara. A on ti gricka dracer. Nemoj, Žak! Jesi nenormalan. Imaš li nešto pametno da kažeš? I ovo vam je... Ako planirate mačku da nabavite, ovo je poziv za mačke. Bože, u šta mi se pretvara... Ali ovo je strava. U šta mi se pretvara kanal? Ovo je strava na bazi celuloze. Aha, samo prirodno. Jeste, ne zagađuje i možete ga odbacati u WC šolju, na primjer, što ne možete sa onim od gline i tako dalje. Ja, skuplje to? Jeste, skuplji je, ali je fantastičan. I nema onih, meni je smetala i kod silikonskih i oni kada kopaju, to prosto diže se ta prašina i negde ostaje u vazduhu i udišete taj silikon. Znači ovo je totalno prirodno. Kako je to, od celuloze? Da. Bože dragi. Žak, dođi ovamo. Žak. Lara, dođi brzo! Brzo dođi! Ne, ti beži.
Bravo! Hajde, bravo, hajde uđi. Čekajte, tvoj drugar, najbolji. Totalno, to su pravi drugari sada, bre. Pravi drugari. Vidi, gledaj joj facu, molim te, gledaj joj facu. Žak? A? A? Ste se ispričali. Yes. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, jako je nezanimljiv, ali dobro, šta da se radi. Sutra će biti, a misliš zato što si ti? Evo, Dragana me gleda popreko. I mnogo je zanimljiv zato što se ona pojavila u njih. Sutra će biti još zanimljivije. Ceo dan će biti ovdje. Šta sam htjela da kažem? Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se i vidimo se. Ćao!